Wednesday, same smo u kancelariji direktorke. Pogledaj, ima slatkiše na stolu. Hajde da uzmemo malo. Ona čak neće ni primetiti. O, da. Otvaram. Sad ću probati. O, to je jako ukusno. Sviđa mi se. Daj meni, ja sam vampir. Udarila sam se. Pogledaj, to je njen portret na zidu. Hajde nešto da smislimo. Hajde da je malo prolepšamo. Da, znam šta si smislila, Wednesday. I potpuno te podržavam. Mislim da će joj lepo stajati očnjaci i ožiljci. Jako smešno. A još ću joj nacrtati mašne. I dugački brkovi. To će biti jako smešno. Jel čuješ? Dolazi, sakrij se! Tišina, ne galami, čuće nas. Čekajte, zašto su slatkiši otvoreni? Je li neko ulazi ovde? Obice. Ko bi to mogao da bude? Šta je to? Neko je pokvario moju omiljenu sliku. Ja ne mogu obrisati to. Kakav užas. Vidim vas. Čeka vas kazna. Stanite. Gde ste pobegli? Wednesday, moramo se hitno sakriti dok nas direktorka nije našla. Možda u armariću ima mesto? Wow, koliko slatkiša je ovde. Hoću Skittles, to su mi omiljene bombone. O, da, sad ću ih probati. Otvaram. Wow, blago meni. Divno. Oduševljena sam. A gde ja da se sakrijem? Enid, prestani da jedeš. Kad vidi bombone, zaboravlja bukvalno na sve. Enid, traži nas direktorka ako nisi zaboravila. Jo, tačno, ali gde da sakrijem smeće? O, našla sam kantu. Samo što jako smrdi, ali vidim pored velike kese za smeće. Prazne su i ne mirišu. O, izgleda da ću moći da se sakrijem ovde. Da, to je odlična ideja. Nadam se da me tu niko neće naći. O, da, super! Divno. U ormariću se ne mogu sakriti. Jao, Enid je već našla mesto, bravo. A ja sam našla lepljivu traku i sad imam plan za koji su mi potrebne. Mrdavine. Evo ih. Da, moram se popeti visoko. Dakle, odlično. A sad ću uz pomoć trake zalepiti sebe na plafon. Ovako. Tu direktorka sigurno neće da me traži. O, da, to je genijalno. Ja sam kao pauk. O, jao, pazite malo. Sklonite sve, molim vas. Tu se sigurno neko krije. Naći ću vas. Gde mogu da budu? Lovice. Znam da ste se sakrili u ormaru. Šta ne? Pogrešila sam. Tu također nema nikog. Jao, čak sam se oznojila. Treba mi maradnice da obrišem znoj i da izduvam nos. O da, sad mi je mnogo lakše. Da? Je li direktorka već otišla? Treba je baciti. Zašto sam izašla? Šta je to? Kako odvratno. Uj. Šta se to čuje? Aha, sve jasno. Enid se krije u kesi za smeće. Kuc, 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 imam te. Nema me ovde. Veoma smešno. Izlazi, našla sam te. Hajde, reci mi zašto ste mi pokvarili sliku, jeli? Šta? To je Wednesday. Okay. Aha, znači tu si. Sad ću te dohvatiti. Ups, baš nezgodno ispalo. Kako vas nije sramote da se ponašate tako? Izvinite, direktorko, ali sad ću ja vas uhvatiti. Eto! Šta se dešava? Šta radiš? Pusti me! Moramo da bežimo. Hajmo!
Opet ste pobegli. Bezobrazne devojke. Wednesday, ovo je učionica za biologiju. Izgleda baš moćno. Pogledaj kako slatko. Ćao, ja sam Enid. A kako se ti zoveš? Sviđaš mi se. Hajde da se družimo. Ćao, pacovi. Hoćete da zavitlavate, Enid? Onda dođite kod mene. Sad će biti prank. Plašim se pacova. Wednesday, skloni. Uplašila si me. Našla sam odlično mjesto za skrivanje. Da, pretvorit ću se biljkom. Onda me sigurno neće primetiti. Odlično vide. Još nekoliko listova. I neću se uopšte vidjeti. Da, zar to nije genijalno? Dakle, sviđa mi se ovaj kostur. Hoću da ga imam u sobi. Nadam se da će mi pomoći da se sakrijem od direktorke. Moram obući crno odelo i pričvrstiti nekoliko koščica. O, da, odlično. Čujem da ste ovdje. Jao, tu su samo pacovi. Pogrešila sam. Devojka nema ovdje. Tačno, treba zaliti cveće. Tako dugo stoje bez vode. Obožavam svoje cveće. Šta je to? Šta se dešava? Direktorka mi je napravila tuša. Ja sam rekla da sam vas čula. Dakle, našla sam jednu nevaljalicu. Od mene još niko nije pobegao. Kakav je to bezobrazluk? Šta? Mirno. Je li to? Kostur priča sa mnom? Ne bojte se, to sam samo ja, Wednesday. To si baš dobro smislila. Jako smešno. Wednesday postala kostur. Šta? Stanite bre! Dobro, pobegli smo. Wednesday, vidi kako mogu. Sad će ti Enid pokazati šta zna. Ja! Moja ruka boli me. Ne plači, treba samo udariti jače. Tako je. Wow, cool, bravo Wednesday. Samo više nemoj nikog tuči. Dakle, ovo ćemo vratiti na mesto. Našla sam odlično mesto za skrivanje. Da, tačno. Sad ću se umotati ovu prostirku. To će biti baš super. Pogledaj, Wednesday. Zar to nije genijalno? Zaboravila sam na noge. Treba ih također sakriti. Pa iskreno, to nije baš dobra ideja. Ja ću smisliti nešto bolje. Meni se mnogo sviđa ova velika crna kruška. Odmah sam je primetila čim sam ušla. Ako izvadim sve iznutra, moći ću da se sakrijem tamo. Da, tako je. Znala sam da ću stati tu. Wednesday, jesi tamo? Hej! Dobro, čutim. Dakle, a gde ja da se sakrijem? Možda u korpu sa loptama? Da, to je dobra ideja. Dakle, sigurna sam da ste tu. Aha. Hajde da vidimo ko se krije u korpi sa loptama. Opa! Našli su me. Pa naravno da sam našla. Koliko ćete još trčati od mene? Moje rame. Čujem nekoga. Ko je to? Wednesday? O ne. Da, opet sam vas našla. Jeste sad razumeli da nema smisla bežati od mene? Kad ćemo još vidjeti? Bežimo, Enid. Opet. Kako me nervirate. Ovo je kancelarija hemije. Wow, tu ima dosta zanimljivih stvari. Cool. Dakle, šta je to? Wednesday, pogledaj. Tu su različite epruvete, mikroskopi i opasne tečnosti. Znam. Sad ću spremiti neki čarobni napitak, samo da se setim recepta. Prvo treba staviti zaštitne naočare. Da, tako je. Okay. Šta je to? Evo recepta, sve jasno.
Sad ću da krenem. Za početak će mi trebati crvena epruveta. Odlično. A sada dodajem to unutra. Wow! Enid, tišina. Čuće nas. Hajde, obriši se i brzo se sakrij. Ili si zaboravila da direktorka nije raspoložena. Ako nas još jednom nađe, gotovi smo. Da, upravo si. O, jel mi se čini? Ili iza ove table se krije ormarić? Da, odlično. To je tajno mesto. Baš to mi treba. Jao, Enid se opet zamislila. Hej, Enid, jel me čuješ? Požuri, direktorka je već blizu. O, šta da radim? Ne znam gdje da se sakrijem. Očigledno ne ostaje mi ništa drugo, osim da se sakrijem Da, odeći učitelja hemije. Da, tako je. Sad me sigurno neće prepoznati. Izgledam baš dobro. Evo me. Vidim nečiji trag. Dobro, što sam ponela lupu? Sad ću saznati kuda vodi ovaj trag. Da vidimo. Aha, sve jasno. Trag vodi kod Enid. Uhvatila sam te. Hajde, idi ka zidu. I skidaj to odeću. U čemu će da hode učitelj hemije, šta misliš? Dakle, a sada stani tu i ne mrdej. A ja ću skloniti odeću ormar. Čekajte, šta je to bilo? Jel mi se učinilo? Ili sam videla? Wednesday? Hajde, izlazi odavde. Brzo kod zida. Dobro. Sad ću vas naučiti pameti. Ja zaboravila sam da skinem čizme. Wednesday, bežimo! Opet one. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? To valjda nije teško. Požurite. Naravno da ćemo uspjeti. Meni je već došla super ideja. Ko to hoće? Jao, baka opet zaspala. Stvar probudi je. Skloni se. Jao, zadremala sam. Već sam počela da čistim krompir. Hej, to je moje. Dobro, uzmi. Ja ću uzeti drugi. Šta se dešava? Enid, zaustavi se. Svi smo u kori. To je već previše. Možeš li da paziš? Jel me čuješ? Ups, samo sam htjela što brže da očistim krompir. Hoćeš mi pomoći? Ajde, ti vuci tamo, a ja ću ovdje. Uspjećemo. Gotovo. Izvoli. Super, sad imam krompir za pomfrit. Ostalo ga iseći. Tako je. A sada treba obojiti to sve. Hoću da moj pomfrit bude ne samo ukusan, već i lijep. Emma će sigurno biti oduševljena. Ispržit ću pomfrit na ulju. Ubacit ću sve i sačekati. Tako je. Mislim da je dovoljno. Jao, miriše divno. Kako vruće. Sada stavljam na tanjir svaku boju odvojeno. Kakva lepota. Pogledajte, ispala je duga. Bravo, Enid. I ja sam već spremila svoj pomfrit. Ispalo je baš dobro. Jao, treba se zaustaviti, inače ću pojesti sve. Moram staviti sve u korpicu. I obavezno treba neki sos. Sipat ću malo kečapa. Gotovo. Odlično. Baka je završila. Bako, super. Wednesday, šta je kod tebe? Sve mi je pod kontrolom. Moram samo obojiti krompir u crnu boju. Jao, pogrešna strana. Jao, Wednesday, šta je s tobom? Bako, ne brini, to je samo crna boja. Yes. Da, odlično. To je savršena boja. Dodat ću malo kečapa. I gotovo. Ispalo je odlično crno jelo. Wednesday, svaka ti čast. Napravila si super jelo. Emma, probaj brže. Prijetno. Konačno, tako sam gladna. Što je ovo? Crni pomfrit? Izgleda zanimljivo. Probat ću sa sosom. Wow, to je mnogo ukusno.
Ešte sve do kraja? Ó, da, predobro. A zadovoljna sam. Stvar, svaka nam čast. Opa, a šta je ovde? O, ovaj pomfrit izgleda kao iz meka. Treba ga odmah probati. Ukusno, hoću još. Došla mi ideja. Servirat ću pomfrit na dasku i preliti sosom. Da. A sad ću sve pojesti. Najela sam se. Naravno, baka odlično kuva. Treći pomfrit ne mogu da pojedem. Puna sam. Dobro, ipak ću probati malo. O, to je jako ukusno. Enid, spremila si odlično jelo. Volim te, sestro. I još jedan. Jeste li spremni da vidite novo jelo koje želim? Napravite mi palačinke. Želim najukusnije palačinke. Biće urađeno. Može. Naravno, draga moja. Devojke, sklonite se. Sad će vam baka pokazati kako se spremaju najlepše palačinke. Treba uzeti malo testa kuklačom, sipati u tiganj i ispeći. O da, kada palačinka bude rumena s obe strane, može se staviti na tanjir. Wow, to je zaista super. Wednesday, a šta ti radiš? Čekajte, vidim kako pravim crno testo za palačinke. Savršene su. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi crnu boju. Hvala. Ne mogu staviti takvo testo. Moram ga učiniti crnim kao moja duša. Ostalo je sve promešati. O da, baš mi se sviđa ovaj osjećaj. Jao, šta je to sa njom? Sipat ću malo testa u tiganj. Odlično. Ostalo malo sačekati. O da, savršena mračna palačinka. Što me tako gledate? Enid, šta si ti smislila? Sad ću vam pokazati. Jednom mi je Emma rekla da mnogo voli jednoroge. Tako da ću napraviti palačinku u obliku jednoroga. To je super ideja, zar ne? Pravog jednoroga, nažalost, nisam našla. Vreme je da dodam belo testo. Da, tako je. A sad ću uzeti roza testo. Obojit ću njušku jednoroga. Jao, zašto testo ne izlazi? O ne! Sva sam u testu. O ne, Enid, sva si u roze testu. Nema veze, to je samo testo. Mogu ga obrisati. Dakle, gde sam stala? Tačno. Treba obojiti svog jednoroga. Emi će se sigurno dopasti takva palačinka. Napravit ću šarenu grivu. Da, tako je. Još malo. Gotovo. O, pogledajte moje remek delo. Hvala, bako. Enid, jao, zapričala si me, a moja palačinka za malo da izgori. Samo pogledajte kako lepo izgledaju. Ostalo je preliti sve palačinke javorovim sirupom. O, divno. Valjda je sve spremno. Stavit ću sve na tanjir. A sad ću ukrasiti to. Prelit ću sirupom od jagoda. Da, tako je. A zatim ću dodati pauke. Divno. Jao, Enid, ne gledaj, sanjat ćeš to posle. A meni je zanimljivo. Emma, probaj. Moja omiljene palačinke. Izgledaju baš jazivo. Pauci, kakav užas. Sklonit ću ih. A sad ću probati. Super, svidalo mi se. Dakle, šta dalje? Sad ću da probam ovo jelo. Maslad ću skloniti. Wow, predobro. Nemoguće. Pogledajte kako slatki jednorog. I ukus je ekstra. Ne mogu da se zaustavim. Dakle, Enid je sigurno pobedila. Čestitam. Konačno je neko primetio moj talenat.
pobjeda je moja, to! Enid, nemoj ni sanjati, stvar je najbolji u igri papir, kamen, makaze. O, Wednesday zove stvar. Bako, ne boj se. Okej, smirite se, sad ćemo pokazati novo jelo. Hoću kakao. O, super! Šta? Kakao? Može. Važi. Kakao se sprema baš brzo. Samo treba pomešati u šerpi kakao prav i mleko. Ispašće veoma ukusno piće. Hoću da dodam još čokoladu. Da bi moje piće bilo jako čokoladno. Odlično, ostalo je da sve promešati. I treba mi najbolja čaša. Odlično. Zadovoljna sam. Wednesday, vidi. Ma neka te, Enid. Znala sam da će ti se svidjeti. O, došla mi je ideja za kakao. Napravit ću ga od čokolade. Dakle, stavljam čokoladu u šerpu i dodat ću što više šećera. Šta je bilo, bako? Dobro, dodat ću sasvim malo, obećavam. Dok me ne gleda, sipat ću sve. Ups. Nisi ništa vidjela. A sad mi treba mlijeko. Zašto se flaša ne otvara? Hajde! Jo, sva sam mokra. Ali tog će mi biti dovoljno za kakao. Sipat ću u šerpu, tako je. Zatim ću dodati roze boju. Wow, pogledajte kako lepa boja. A sad mi treba plava glazura. Ukrasit ću čašu sa njom. Divno. A sad ću umočiti čašu u šarene konfete. Pogledajte, to je divno. Unutra ću sipati roze kakao. I ukrasit ću sve šlagom. Šlag vole svi. Da, ali to još nije sve. Dodat ću marshmallow. Zatim šarene konfete. I čokoladne figurice. Tako slatko. Oduševljena sam. Ostalo je ubaciti slamku i to je to. Divno. Svaka čast. Sad ću vam pokazati kako se pravi najlepši kakao. Stvar, donesi mi čašu. Da, ova je super. Jao, mamice. Bako, nisam mislila da te je tako lako uplašiti. To je samo čaša. Sipat ću kakao unutra, ukrasiti sve šlagom, a zatim dodati sirup od jagoda. O da, obožavam ga. A sad mi trebaju žele bombone. Divno. I na kraju slamka. Sve spremno. Hajde da poslužimo mu. Prijetno! Wow, kako sve lepo izgleda. Ovaj koktel je mnogo sladak. Neverovatno. Ukus je super. Sestro, bravo. O, šta dalje? Pa to izgleda previše prosto. Verovatno je to pravila baka. A šta je ovdje? Opet je Wednesday napravila nešto strašno. Okej, treba probati. A nadam se da će ostati živa. Pa nije nešto. Dobro, odlučila sam da je pobedila Enid. Čestitam. O, kako super! Ja sam opet pobedila. To! Baka, Enid i Wednesday, obratite pažnju na Emu. Nacrtala je nešto. Wow, to je burger. Ema je baš ogladnila. Treba je odmah nahraniti. Nemojte da brinete. Ja znam da spremam dobre burgere. Trebaju mi ukusne lepinje. Ugrejet ću ih. Ali najvažnija stvar je pljeskavica. Mora biti sočna i ukusna. Tako je. Stavit ću u tiganj kuglu mlevenog mesa. I pritiskam je lopaticom. Odlično, stavljam pljeskavicu na lepinju. I dodam sir. Zatim ću dodati povrće. Povrće je mnogo zdravo. Tamo je puno vitamina. Gotovo. Ja sam završila. Wow, bako, odlično kuvaš. A sad je moj red. Klasični burgeri sigurno nisu za mene. Ja ću spremiti slatki burger od krofne.
Biće ne samo ukusan, već i mnogo lep. Dakle, iseći ću krofnu na 2 polovine, a za punjenje ću uzeti par čokoladica. I neću zaboraviti na sos. Kod mene će to biti kiseli gel. Joj, kako je kiselo. Emi će se sigurno svidjeti. Preko ću staviti puno marshmallova, a zatim nekoliko žele bombona i preliću to sve sirupom. A sad ću pokriti to sve drugom lepinjom. Gotovo, ispalo je super. A Wednesday, a vidiš šta je tvoja drugarica napravila? A šta si ti smislila? Ja ću imati lepe crne lepinje. Izgledat će odlično. A sad mi treba sir. Napravit ću mu zube da bi mogao da se brani. Da, tako je. Stavljam to na lepinju. Zatim pljeskavicu, krastavac i opet sir. A sad ću preliti sve kečapom. Dodati paradajz. Gotovo. O da, izgleda baš jezivo. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi žele oči od Enid. Samo pazi, molim te. Svi te se plaše ovdje. Ćao, Stvar. Kad ćeš mi doći na manikir? Hej, hoćeš da mi uzmeš žele oči bez dozvole? Ne približavaj se, monstrume! Ej, to mi je drug. Nemojte ga tući lopaticom. Bravo, Stvar. Doneo si mi oči. Hvala. Sad ću ih staviti na burger. I to je to. Kakav užas! A meni se sviđa. Hajde da nahranimo Emu. Čeka nas. Wow, to je burger monstrum. Treba ga probati. O, super! Wednesday, to je jako ukusno. Yes. Da. A ovaj burger izgleda skroz obično. Dobro, probat ću ga. Juu, je li to luk? Boko, ali ja mrzim luk. A zar nisi znala? O, a ovo je spremila Enid za mene. Što? Je li to krofna? Neverovatno. Tu su svi moje omiljeni slatkiši. Enid, najbolja si. Jao, teško je zabrati pobednika. Ali ipak je pobedila Wednesday. Čestitam! Da, znala sam da će tako biti. O, a sad ćemo vidjeti njen osmeh. Ajde, Wednesday, još malo. Nema šanse.